Da, evo vidimo, nedelja veče. Nedelja veče, kao i svako drugo u stvari se ništa ne dešava. Što bi rekao Koja, ništa se ne dešava jer niko ništa ne shvata. A se dešava kobajagi. Evo, čitavu nedelju gnjave nas Nestori Nestorijanci, Nestor bez Nestorijanaca i Nestorijanci bez Nestora. I Cavče Maleno koje je ostalo da sisa majčino mleko. Ja. I to je onda naravno priča o takozvanoj političkoj aktivnosti u Srbiji gde stranka od 5% se predstavlja kao veliki tas na vagi koji će da odluči o Srbiji, jel, pokupivši glasove Boškoj milicije, tako je. Znači, pokupivši glasove istih onih koji, ne znajući šta da rade, oni bi da ratuju na Kosovu, ali ne bi oni lično, jel. Neko drugi neka ode, tamo neka armija, jel. Ali, izvinite, bez nas, da... Nemojte da nam dirate naše četničko dupe, mi treba da pijemo i da jedemo. Ili pak ovi partizani koji izdaju sve iz jaje u obliku svojih naslednika, koji su, gle čuda, od crvenih postalo zeleni, levi, moraju, ne mogu, a moraju, jel? I zeleno, levi i tako dalje. I onda se pitamo, da, nije li ovo sve samo... zapravo privid političkog dejstva. Ne, nije. Što najzanimljivije. Naprotiv. Živahna politička aktivnost u zemlji Srbiji kojoj se zapravo političkom aktivnošću smatra i izdaja. Pa se onda izdajnici proglašavaju političkim protivnicima, gle čuda, umjesto da ih pohapsimo. Iako je moguće tokom hapšenja da pružaju otpor. Ne, doista, u zemlji Srbiji svako može da glumi šta god hoće, jel da? I to do te mere da se, kad god vi radite ono što valja i što je u redu, kažu vam, pa vi ste budala u stvari, jel? Bolje da glumiš nego da radiš, to je glupo. Radiš ako moraš. Rad je inače uvek rad pod moranjem. To je samo Hegel mislio da je rad nešto što će da oplemeni čoveka ili nešto što je stvorilo čoveka ili sve te slične budalaštine koje su nas godinama učili. Kakav je rad stvorio čoveka? Nije nikakav rad stvorio čoveka. Čoveka je stvorio jezik, simbolička aktivnost, a ne puki rad. Ne mrski rad. Ko je postao pametan uopšte od toga što je lopatao ili motikao po njivi? Niko. Možemo kažemo na žalost, ali niko. I evo, oni koji su radili, njima je došlo do toga da više ne žele da rade, jel da? Valjda su se naradili, jel da? Nego da se bavimo politikom, jel? Mi smo protiv svega. Mi moramo da ostavimo, jel, svoje birače u uverenju da smo mi neki kurac, jel, u svemu tome, jel? Pa moramo, jel, pošto smo uzeli Boškoj milici glasove, moramo da ostanemo na tome da smo, jel, protiv svake saradnje sa vlašću, jel? Nije li to u samom startu korupcija? Samo korupcija. Kada bi neko samo o tome promislio neostrašćen? Bilo da je za koga? Uopšte nije bitno. Samo kada bi umao neko politički da razmišlja u tom pogledu. One koje treba izopštiti iz političkog života svakako je, svakako bismo mogli da provalimo po njihovim političkim aktivnostima. Jel? Baš kao što nemamo ovu, kako se zove, političku opoziciju, nego imamo
ne političku opoziciju, odnosno opoziciju koja je protiv svoje zemlje. Tako je veliko pitanje da li ćemo još uvijek imati političko društvo i bez njih. Kada bi oni propali onako kako su propali Njemcov, Navaljni i ostali, koji su pokušavali nešto slično u Rusiji, tada bi bilo u redu da Nestori, Nestorijanci podignu svoj glas i da eventualno držeći se i dalje Boškovih i Milicinih glasova, zapravo pokušaju da to uzdignu na neki viši nivo. Doista neka granica trpljenja svega, ma, nema sumnje da postoji. I dok je ovo kod nas takozvani izbori, koje niko nije ni želeo, ni hteo je u ovoj zemlji, i dalje pobuđuju mnoge strasti. Danas smo uz patriotski pokret naši, koji se zove konzervativnom partijom ili tako nekako, ali opet naši jer Ivan Ivanović stvarno naši podržali smo danas, dakle, preko nekakvih medija, medija centru, izbore u Belorusiji, jel? Ta Belorusija je čudo jedna od zemlja, svi lažu o njoj, tome da su navodno neki Sloveni to naselili između 6. i 8. veka, jel, i tako dalje. Pa bi valjda veličena Skandinavija trebala da bude do Dunava, ako je moguće, ali to nije moguće. I nikada neće biti moguće. Ja, da vidimo kakve su to promene. Ako je moguće, gospodo istoričari, pogotovo vi koji se bavite starim vekom, kakve su to promene Varjazi doživjeli pa su postali Rusi, gle čuda. Da nije to možda onaj jedini dokument koji govori da neko finsko pleme, neko švedsko pleme zove Ruoci, po čemu se čitava priča razvija, da su nekakvi goti ili ne znam već šta, neka normanska govnarska družina dali naziv Rusima, zamisli, može, bože, bože, bože. Čak i latini koji su smislili ime za Ukrajinu i Belorusiju današnju, koji su nazvali Rutenija, jer istorijski nisu stigli dalje, ni Plinije mlađi, ni drugi pre njega, ani bogom i ni posle u neko duže vreme, te su gospoda lingvisti ipak priznali da ta Rutenija nema veze ni sa kakvim nazivom, niti za takozvanu Ukrajinu, što je sam naziv Rusije za ta područje, niti za Belorusiju, koja je sasvim jedna nova zemlja koja se nije nikada zvala Belorusija dok nije postala Sovjetska socijalistička republika Belorusija, nego jedno pravo slovensko područje, čisto slovensko, koje je delilo strahovite uzuse istorije, tu prokletu sudbu stradanja, dakle, i onaj Brest iz 1941. godine, koje je najpotresnije mesto, ja mislim, kada ne bi bilo Jasenovca ili Prebilovaca, za nas bi bilo jednako tako veliko kao što je Sveto Kosovo. Da ruski ratnik umire i kaže, da, umirem, ali se ne predajem, uklesano u kamenu, rukama borca, u Brestskoj tvrđavi. Da, ta Belorusija koja nam je toliko puta pomogla, koja naravno razume zašto smo mi njoj uveli nekakve sankcije tamo i tako da je to uopšte nije bitno. Ta Belorusija čiji jezik veoma slično srpskom se čita onako kako se piše. Prekrasna Belorusija. I sve ono što je blizu Belorusije, kao što je Veliki Novgorod,
i ona srednjovekovna praksa koja odudara od svih takozvanih škola u koje su nas učili, u koje su nas učili, u kojima su nas učili, da je tamo sve srednji vek, tamo carevi, kraljevi, odnosno kraljevi, grofovi i tako dalje, da se ispostavlja da knez. Da, knez, može da bude knez. Čak i ona četiri beloruska kneza, danas kažemo belorusko-slovenska kneza, koja su morala da potpišu sa litvanskom kneževinom u to vreme, koja je sama ruska po svom poreklu, od plemena Žmuda. Da, oni su se tako spasli od Mongola, od horde koja je potpala gotovo cel Rusija, osim krajnjeg severa. Taj deo koji nije potpao pod velike mongolske vođe, taj deo je zapravo imao srednjovekovnu demokratiju, demokratiju koja je bila izrečena u tome da je naravno bilo knezova, i pogotovo onoga koji se zvao veliki knez, ali je veliki knez bio izborni, a ne nasledni. I to ono što u biti ideje jednakosti slovenske duše, koja stalno tu provejava, i te nas optužuju za komunizam, za ovo, za ono. Mi samo hoćemo da budemo jednake među sobom. Jo. I naravno sa svim ostalim drugima. Jer ta jednakost nije uravniluka kao što je to bilo u Titovo vreme. Ta jednakost je jednakost uvažavanja osoba prema njihovom moralnom odnosu prema svetu, ja? Jer nije dovoljno da neko bude dobar sa nama da bismo bili dobri sa njim i da bismo rekli da je to dobar čovjek. On mora da ispunjava neke više kriterijume, navodno. Da. I sad kad uporedimo sve to sa, pa recimo, elitom je bilo. Onda shvatamo da je elita zapravo teška, najgora manjina koja nam se kroz likovaštvo raznoraznih urednika, vlasnika, medija i svega ostalog u stvari stalno promoviš. Da glupi razgovaraju sa glupima i da neko uzima pare jer glupi vole da razgovaraju sa glupima. Mislim, tu se ne može reći, Željko ispada skoro kao genije. Kako zaboraviti pare od budala koje se nadaju da će budu zvezdi, zvezdice ili u začetku i tako dalje. Da. Ali medijska stvarnost se beskreno razlikuje od stvarnosti. Ona je stvarnost jedino kao medijska stvarnost. I to s jedne strane posmatrana kao ona sama, sa druge strane posmatrana kao ono što bi trebala da bude, to jest da odražava nekakvu stvarnost. Da je navešćuje i da navešćuje biće, te navešće, kao navešćajivanje bića, da to budu vesti. Naprotiv, mi danas imamo informacije. Informacije prevedemo na srpski, dobijemo jednu reč koju koriste neki koji rade određene stvari, i dobijemo reč uobličavanje, jel? In kao u, forma kao ideja, odnosno oblik u grčkom, i to je to. Uobličavanje. Drugim rečima, sve ovo što mi radimo još uvijek može da bude vest, razmišljenje, razrađivanje, ili pak može da bude informacija. Kao što vidimo, ja vama ne dajem informacije i nikome nema potreba da dajemo informacije, svi da informacije mogu da dođu, ili barem onoliko koliko do njih mogu da dođu, jel? Ili barem onoliko koliko uopšte žele da do njih dođu. To je takođe bitno, jer kao što znamo, Srbi su
od vremena socijalizma na ovam zavolili činjenicu da, da hoće da budu apolitični, jel tako je? Nego onda ih fascinira jedan doktor Mengele. Bio on dobar ili zao? Naprotiv, taj osmeh nije dobar, nego je zao. Ali nema tu ko, ko to da prepozna, jel? Da, naravno, ovaj... Jer lice zla Kobajagi ne poznajem. Pa evo, ne možemo da shvatimo, jel, kako to... Evo, posle ne znam, navodno, posle ne znam kog vremena, Srbi su protiv ulaska u Evropsku uniju. Srbi su vazda bili protiv ulaska u Evropsku uniju. Mi smo ovde dokazivali da je teže ne ući u Evropsku uniju nego ući, to ovo je. Šta smo radili ovih 30 kusur godina, nego se borili protiv Evropske unije koja je stalno htela da nas, da nam uzme komad po komad, pa i srce ako treba, i dušu, i šta god. Ne, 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 ne. Evropski put je šifra za neulazak u Evropsku uniju. Mi se upravo oslanjamo o to da nas oni preziru i da nikada nećemo ispuniti njihove velike i veličajne imperialne kriterijuma, jel da? Što bi rekli, računamo sa njima, samo vi držite svoje velike kriterijume iz prošlih vremena. Nikada nećemo ući u Evropsku uniju. Pošto ovo što mi pričamo i ovako ne sluša veliki broj ljudi, a ne verujem da se to sluša bilo koja služba, ovaj, prosto da vam kažem, nikada nećemo ući u Evropsku uniju, to je besmislica. Totalna, ovaj, to naravno znaju i oni, a znamo i mi. Jer šta li bi nama pa trebalo iz Evropske unije? Da koristimo nešto što je dobro kod njih. Nema problema, možemo da koristimo sve što je dobro kod njih, a možemo da koristimo sve što je dobro u Papuji i Novoj Gvineji, mislim, isto tako. Ako išto ima i tamo dobro. Ako išto ima dobro u Evropskoj uniji, naravno. Kao važenje zakona, ta tematika, kao crno važenje zakona. Pa to je najlažljivije priča o važenju zakona. Mnogo više Lukašenko taj zakon poštuje. Ja kao neko ko je lično za prosto neposrednu demokratiju, jer današnje tehnološke mogućnosti to omogućavaju, ipak u sve snage podržavam Lukašenka, jer to je ono najbolje što bi moglo da se dobije iz, iz posredovane demokratije, odnosno parlamentarne demokratije. To da izbori budu provedeni u skladu sa procedurom o kojoj se ljudi dogovore. A ne da njih 17% ne Belorusa, odnosno, da, ne Belorusa, pošto se u to računaju i katolici i oni koji nisu prosto Belorusi, jel? A katolici su naravno Poljaci, oni koji su pokušali da izvedu prevrat protiv Lukašenka, jel? I Lukašenko ih je dobio. Odbijena obojena revolucija, odbijena tu, odbijena u Kazahstanu, odbijena na mnogim mestima. Čak ni u Gruzije do kraja nisu sproveli. Iako veliki deo komada vlasti drže u Gruziji. Sad ćemo vidjeti ko će da pobedi u Belorusiji. Zna se ko će da pobedi. Onaj za koga je narodu belodano da voli svoj narod i da po najboljoj nameri i umu odlučuje za svoj narod kako je Aleksandar Lukašenko. Da doista, ima tu u Evropi nekoliko lidera. Kod mnogih Evropljana toga nema, posebno na zapadu. A posebno ne ni među Hrvatima. Najbolji hrvatski političari su najveće guzolizađije na svetu, jel? Pošto je to u stvari duboka priroda Hrvata, jel?
ta zasmrđenost duše od guzolizanja najbolje je pokazana u Banketu u Blitvi Miroslava Karađorđeva. Svakome treba to preporučiti. Ako želi da zna šta su Hrvati. Ali Belorusi su nešto drugo, jel? Belorusi nisu Hrvati. Hrvati imaju, nažalost, problem sa sličan kao onaj drugi deo te takozvane latinske Rutenije, a to je današnje takozvane Ukrajine, kao i takozvane Hrvatske, kao i takozvane Kosova, jel? Ali pošto su Šiptari i neindoevropljani, o njima ovde ne pričamo. Dakle, pravda mora pobediti. Mi ne smemo da dozvolimo. Nikako. Da na ovoj zemlji pobedi neko drugi osim pravde. Ona je oličena u Bogu i u Božim zahtevima. I kogod je zapravo duboko religiozan, on se nalazi na vrlo sličnim talasnim dužinama, bez obzira koje religije pripadao. Jo? Zapad nije religiozan. Oni su izgubili Boga, pa su izgubili i pokazali nam svima da taj moral, ta ljudska dobrota i tako dalje, to samo budale neke, glupani koji žive u prošlim vremenima, u doba velikog drugog, u doba oca, u doba majke i tako dalje, da su to neki ljudi koji su potpuno prevaziđeni. Ono su ljudi proterali ne samo Boga, nego moral. I kad se jedan od njih zaleti i kaže, ne, kaže, gotov je i čovek. To je čovek, u stvari, ko je gotov, u stvari? To je kobna poruka Mišela Foucaulta. Taj čovek koji je smišljen po njemu u 17. veku, njemu je kraj. Tom zapadnom čoveku, jel? On svima nama koji smo bliski njima rodom, nekim tamo, jel, ostavlja samo jednu istinu. Nju je izgovorio Dekart negde oko 1630. godine. To je ona jedina istina za koju možemo da se uhvatimo, koja je belodana svakome, zapravo ko poznaje nešto što bismo mogli da nazovemo samosuočavanjem, što god to bilo, jel? Bilo u veri, bilo u terapiji, bilo u samopromišljenju ili šta god. I to se vidi zapravo manje u pojedinačnim ličnostima koje susrećemo svakodnevno, koliko se vidi zapravo u kolektivu srpskom, koji se ponaša na potpuno drugačiji način od ljudi koji su tu na neki način stalno tu da razočaraju. Jer ako ne mogu da nas susreću, onda mogu da nas razočaraju, baš lepo, jel? To je onako kao... Svaka propaganda je dobra, makar i najgora. Da vam govore da ste govno, da ste pizda, da ste svinja, da... I da vi prihvatate da ste sve to, jel? Jeste, kaže jedan moj prijatelj, žao mi ga je, ima je veliku nesreću, Hvala Bogu živ je i mislim zdrav. Kaže on, nešto Bog, ja sam svinja. Ja mu kažem, čuj Maksore, ko ti nikada kada bi znao šta je to biti svinja, ne bi to rekao. Izgleda možemo da budemo svinja na metaforičan način. Mislim se o tome zapravo i radi. Zapravo se tu radi o tom moralu o kome niko neće više da priča. Navodno moralu, odnosno etici, jer moral je ovako licemeran, jel? Moral nam je radno stanje, jel? Tako. Čiji smajl i pušenje šefu je. Živite, Beograđani, Srbi u tome, jel? Te kad to prevaziđete, bit ćete nešto potpuno specijalno. A mi koji to nismo radili, koji smo se bunili, najebavali i ostalo, mi smo budale i ostaćemo budale, iz toga nas ne treba žaliti. A dok vi shvatite ko je tu budala, lako noć do sledeće nedelje.